Bačkoj Ravnici mnogo je dobrih ljudi spremnih na dobro delo i podvig, na stvaranja i kreaciju, na pečat generacijama koje dolaze. Bogdan Bogdanović, profesor geografije prema profesionalnom pozivu, pesnik je i publicista prema ljubavi. U svom radu obraća se svima koji vole pisanu reč i imaju osjećaja za patnju i potrebe drugih. U njegovoj knjizi Pesama više od neba, recenzent Natalija Ristić je zapisala: pesništvo Bogdana Bogdanovića nosi sa sobom jedan pečat revolta i bunta, protiveći se pokoravanju, poniženju i svemu onome što se može okarakterisati kao nečovečno za ljudsko postojanje. Imajući pred sobom sliku stradanja i patnju srpskog naroda, poziva nas da se predamo, da nikad ne zaboravimo ono što je naše, da se borimo za ono što je oduzeto, ali isto tako da sačuvamo sve ono odakle i sami potičemo. Od kada sežu tvoja sećanja na prva pisma, odnosno prva pisanja pesama i drugih tekstova? Evo, po tome sam govorio ranije. Počeo sam da pišem neke 2007. I ja sam pričao, baš sam bio kod vas u emisiji, počeo sam da pišem gluposti, čisto iz potrebe faktički da se ispovedim nekome. Nisam imao kome da kažem, to su bile neke jako intimne stvari, da bi posle nekoliko meseci se ja zainteresovao za poeziju. I čitajući poeziju, vidio sam da to što sam škrabao, da to možda može da ispade neka vrsta poezije. Sad, nije to ličilo na ono, na klasičnu poeziju, nego ajde, kao pošto sam pod velikim uticajem Bukovskog tada bio, kao što je, misliš da je jako veliki broj ljudi pod uticajem Bukovskog, ljudi koji danas pišu poeziju. Pa sam pisao tako priče u stihu, svašta nešto. Onda sam se kasnije zainteresovao i za druge vrste poezije. Naravno, rodoljubiva je bila uvek u meni. Rodoljublje je nešto što nosim iz kuće i nešto što je jako, jako snažan osjećaj. Rodoljublje imam kod sebe, pa je i ta vrsta poezije počela, pogotovo posle prve posete Kosova i Metohiji. Da li ste, kada ste pisali poeziju, konkretno sada pominjamo rodoljublje, čitali neke pesnike koji su zapaženi u srpskoj književnosti kao rodoljubivi pesnici i šta ste sve čitali? Uputite nas. Pa, znate kako, u suštini, moram da priznam da ja zapravo, to je meni bilo sve negde u podsvesti, ali nisam aktivno toliko čitao. Prvo sam počeo da pišem rodoljubivu poeziju da bih je tek posle pisao. Pre toga sam, naravno, onu epsku poeziju na kojoj sam odrastao, ali to je nešto drugo. Ipak, to nisu oni Katreni, to nisu one pesme u klasičnom smislu, kao što su naši romantičari i modernisti. Ali sam se onda zainteresovao, recimo, najviše za Aleksu Šantića. On mi je onako favorit kad je u pitanju rodoljubiva poezija. Tu je recimo, pa dobro, Dučić i Rakić su važe kao nekakav kanon, mada je meni Šantić mnogo simpatičniji i draži. Možda zbog porekla, pošto sam bosanskog porekla, on je Hercegovac, pa premda da je i Dučić Hercegovac, ali nešto kod Šantića ima što me što je neko jako toplo. Đura Jakšić, naravno, kad sam čitao te svoje pesme ponovo, vidio sam taj borbeni neki moment. Đura mi je bio među omiljenima. Da, eto, sad si me podsjetio, Đure Jakšić je zapravo prvi koji je inicirao to sa pesmama Otadžbina, pa onda to sve krenulo. Pomenuli ste i Kosovo i Metohiju koje ste posjetili, šta je tu na vas ostavilo poseban uticaj? Jesu li to uslovi u kojima živi srpski narod? Da li su to svetinje koje su vanvremenske lepote i danas zrače i privlače različite narode i ljude da im dolaze u posetu? Pa, znate kako, sve zajedno. Prvo, čovjek kad vidi one manastire koje god veri da pripada, čovjek ne može da ostane ravnodušan na tu lepotu. Ja sam bio i u Vatikanu kao turista i prelepa je crkva Svetog Petra, Bazilika, na primjer. Bio sam i u Aja Sofiji, kada je još bila muzej, i u Plavoj džami u Istanbulu. Znači, to je arhitektura, ali kada uđeš u manastir, osjetiš prosto nešto, pogotovo na Kosovu i Metohiji. Liturgija u Visokim Dečanima, čuvena liturgija u Visokim Dečanima, o kojoj mnogi pričaju. Mnogi pričaju da su imali sličan doživljaj, kao da su, da dožive ljudi nekakvu katarzu, nekakvo prosvetljenje. Naravno, opet uslovi kojima naši ljudi žive, pogotovo u Orahovcu, gde su u nekakvom getu, žive u ulici koja je 200 metara
i tu je i škola, i crkva, i kad smo pitali dečake da li igraju futbal, kaže ne, zato što će ovaj lopta da ode u taj deo sela gde žive Albanci, ovo će da im izbuše loptu. E, to me onako strašno pogodilo, ovaj, to je još više iniciralo ovaj, kod mene taj neki osjećaj, naravno, pripadnosti, privrženosti narodu i osjećaj potrebe da se na neki način ukaže na njih, da postoje ljudi naši koji žele da žive normalnim životom, ali im je to onemogućeno. Stoga je najveći procenat, najveći broj mojih rodoljubivih pesama upravo o Kosovu i Metohiji. I opet, ako su, ovaj, bih da iskoristim priliku, postoji humanitarna organizacija Svi za Kosmet. Zbog obaveza, nažalost, evo već 2 godine nisam u prilici da se uključujem u akcije, ali sam sa njima ovaj, 10 puta išao dole. Ogranak postoji u Subotici, jako dobro radi. I jako sam ponosan na te ljude i srećan sam što bar nešto postoji, što kod ljudi postoji ta svest. Ovaj, o tome da su, naši sunarodnici žive u jako teškim uslovima i to ovaj, u zemlji, na zemlji koja je ovaj, srž našeg nacionalnog bića. Da li ste vaše pesme davali nekim pesnicima sa većim iskustvom, odnosno književnicima, da isprate vaš razvoj kada je poezija u pitanju? Pa u suštini pesnicima ovako koji su poznati nisam, ali ove vreme Facebooka i Instagrama, tih društvenih mreža, i onda se tako ovaj, kroz svi smo se mi negde poznajemo, mi koja smo, ajde kao da kažem, uslovno rečeno druga liga, mada među tim ljudima koji nisu afirmisani ima genijalaca koji pišu vrhunsku poeziju, ovaj, ali sam tako, s nekima sam se sprijateljio pa sam im i davao ovaj, pesme. Moram da pomenem opet Nevenu Milosavljević koja je iz Zvečana sa Kosova i Metohije, zatim mog prijatelja Nikolu Trifića Nišlija koji, je, ovaj, koji piše za pečat, sjajan i novinar, a i sjajan je pisac i pesnik generalno. Onda, ono što mi se jako, na što sam posebno ponosan za ovu knjigu baš koju sad promovišem, jednu od recenzija je napisao Saša Zejak. Saša Zejak je doktor ekonomskih nauka, inače on je odbranio 2 doktorata, ovaj drugi je na temu uticaja koronavirusa na svetsku ekonomiju i bezbednost. I Saša, s njega sam kontaktirao, pošto malo ovaj, koketiram sa novinarskim poslom, pišem tekstove za neke portale, neke ljude sam nekad intervjuisao. I Saša je frontman, recimo rock metal benda Vizant iz Nikšića. I desilo se to, on ima, bend ima sjajne melodične, himnične balade posvećene i Kosovu i Metohiji, i Srpskoj krajini, i Republici Srpskoj, ne znam, i Makedoniji, ne znam da li ima neko parče zemlje koje nije opevana. Desilo se da je Vizanti trebao da ima koncert u junu u sred Beograda, odnosno u Zemunu, u sred Srbije, bend, srpski bend iz Crne Gore, i sat vremena pre početka koncerta je koncert otkazan zbog raznih pretnji koje su upućivane frontmenu i članovima benda i ljudima iz tog kluba, da ovaj, prosto ko eto, okarakterisani su kao, ne znam, nacisti i fašisti, da ona dobro poznata floskula koju koriste naši neprijatelji kako bi svaki vid rodoljublja okarakterisali kao nešto što je fašizam, što zapravo govori nešto drugo, govori da su oni zapravo ti koji su to za što nas optužuju. Tako da sam kontaktirao Sašu da uradim intervju sa njim, da čujem njegovu ovaj, verziju. On se oduševio da se neko zainteresovao za njegov rad, i onda je, kad sam pomenuo da pišem i da knjiga u pripremi, tražio je rukopis i on je za jednu noć uspeo da iščita sve i da napiše fenomenalnu recenziju na koju sam onako najponosniji. Kada pričamo o toj knjizi koju od danas imamo temu i razgovor o njoj Više od neba, iz čega je ona sazdana? Najviše od rodoljubive poezije, pa ajde i da odgovorim, iako me niste pitali, Više od neba, šta je Više od neba? Kosovo i Metohija je za nas ne samo nebo, nego je Više od neba.
Iako je pesma, knjiga je dobila naziv po jednoj pesmi koja je ljubavna, intimna. Ovde ima pet ciklusa, od toga prvi ciklus je posvećen Kosovu i Metohiji, drugi ciklus je istorijski i tu sam krenuo od ustanika, to je Karađorđevih ustanika, ali idem tom nekom linijom razvojnom sve do raskolnika. Znači tu ima 15-ak pesama, a raskolnici su... Tu naravno mislim na ove, mislim na ljude koji prave raskol u zemlji. Ko su to? Ko su ti ljudi? Ne bi da ih imenujem, ali hajde kažemo, autošovinisti. Ne bi više o tome, ali sam prosto morao da izrazim svoje nezadovoljstvo, jer stvarno mi je preko glave toga. Te pojave ne može da se diše od njih. Onda ima treći ciklus, vozdizanje. To je ciklus gde zapravo podižem... može se reći da je borbeni ciklus. Pozivam ljude na buđenje svesti, da bi četvrti ciklus bio malo društveno angažovan. To je ciklus, se zove Fragmenti latinske povesti, pa sve što se ono, sve šta je trulo u državi Danskoj, kao što je Šekspir rekao, nije naravno rekao da je trulo u Engleskoj nego u Danskoj, tako i ja smeštam sve što mi se ne sviđa u zemlji Srbiji, smeštam u latinsku povest. I ima naravno peti ciklus koji bi se damama verovatno najviše svidao, to su te ljubavne ili intimne pesme. I od tih 12 pesama, recimo, mislim da su 10 je posvećeno jedinoj osobi, ove dve su ostale, su tako nastale nasumice, ali ta jedna jedina osoba je inspirisala sve te pesme. Koliko dugo je trajao rad na knjizi Više od neba? E pa, ovo je knjiga sabranih pesama, znači ovo nije u suštini zbirka poezije. Ovde odlučio sam da saberem 20 starih pesama i 20 novih. Prvobitna ideja je bila da rodoljubive pesme stavim u jednu knjigu, jer bilo je u prvoj knjizi, u drugoj knjizi, ovo je moja treća knjiga. A bilo je opet rodoljubivih pesama dosta na raznim portalima ili u mom kompjuteru koje nisu objavljivane. Hteo sam da sve budu na jedno mesto. A s druge strane, pošto sam pomislio da sam u prve dve knjige napravio grešku, jer sam u istu knjigu svrstao pesme najrazličitijih i stilova i tema. I onako, nekad mi se čini da nije adekvatno, recimo kao pesma Potno prokletija, gde slavim naše svetine i manastire na Kosmetu, da bude u istoj knjizi da budu ta pesma i neke pesme koje su napisane onako u žargonu, ponekad upotrebim neku psovku, doduše i to je deo mog izraza, ali sam odlučio onda sa ovoliko godina iskustva iz pisateljskog da prosto razgraničim te dve, ta dva stila, ta dva pravca, da ova knjiga bude onako za sladokusce, ljubitelje, ne znam, tradicionalne poezije, a ovo što radim, vidjet ćemo šta mi Bog da, ali to je za neku drugu publiku. Ima li reakcije na vašu novo objavljenu knjigu? Pa nema, samo zbog toga što je tek izašao iz štampe pre možda nedelju dana, ali nadam se da će biti. Ovo je Tundra, prethodna knjiga je baš onako odjeknula i sad tu mi se svidjelo što su zbog dva različita stila. I naravno kao treći stil, te ljubavne pesme su zanimljive svakome, ali one pesme koje su, ne znam, angažovane i buntovne, napisane tako u žargonu, i ove pesme rodoljubive, znači svako je pronašao negde sebe, dok ovde neće, mnogi neće pronaći sebe, ali opet ova knjiga nije za svakoga, nije za ova uglavnom knjiga posvećena ljudima koji imaju izraženu patriotsku svest i svest o pripadnosti svom nacionu. Kako nastaju vaše pesme? Kakvi su to stanja svesti, pošto ovde ste rekli da imate različite, da kažem, slojeve i različite teme kojima se bavite. Nije to baš isti put stvaranja i pisanja. I kakva su to stanja svesti kada vi uspevate da napravite takve pesme, odnosno da im se posvetite i da imaju jednaki kvalitet, bez obzira što govore o različitim temama? Pa ono što je bitno za svaku pesmu, ono bez čega pesme nema, apsolutno, to je emocija. Ja bi tu emociju nazvao, ja više ne znam kako da je definišem, u rečniku ne postoji, ja bi tu emociju nazvao pesmom. Znači, ja osetim pesmu, bukvalno, osetim stanje pred pesmu. I najčešće se to dešava na putovanjima, ali eto, desilo mi se posljedne putovanje Italija, Milano,
pa jezero Como. Nekoliko dana sam bio tamo i za to vreme ja sam napisao, dugo pre toga nisam napisao ništa, ja sam za to vreme napisao 5 ili 6 pesama i faktički kompletirao ovu knjigu. Znači, putovanja su definitivno nešto što budi najjače emocije kod mene. Do duše, to su ona pozitivna osjećanja. Ima i negativnih osjećanja, ali trudim se da kad su negativna osjećanja, da to pretočim u nešto pozitivno. Mislim da je tu suština poezije, kad je nešto, kad je čovek, kad nije zadovoljan, da iz nezadovoljstva stvori nešto i onda iz nečeg negativnog nastane nešto pozitivno. Da li je lako jednom pesniku kada se susretne sa pozitivnim reakcijama, odnosno pohvalama, odnosno kad se susretne s nekim kritikama, nekada i neumerenim? Pa, dobro pitanje. Zato što sam, jesam, moram da priznam da jesam osjetljiv na kritike u smislu da koliko mi znači pohvala, toliko mi, toliko neka negativna kritika zna da me poljulja, ali znate kako rekao Vladika Nikolaj, istina je gorka, ali lekovita. Ako se desi da je neko od... Prvo, važno, jako mi je važno ko je rekao. E sad, ako je rekao neko do čijeg mišljenja držim, onda i tekako razmislim o tome šta tu ne valja, šta je tu recimo pogrešno. I sad to naravno da nekad mi sruši neke moje iluzije, ali prosto shvatim da moram da poradim na nečemu. I to je konstruktivna kritika. Ali ima ljudi koji će prosto iz nekog svog nezadovoljstva da popljuju po svemu, pa i po mojoj poeziji. Na neke negativne reakcije sam čak jako ponosan. Kad sam video koliko negativnih reakcija izazvala rodoljubiva poezija, ali samo iz razloga zato što je rodoljubiva, zato što pominjem Kosovo i Metohiju. I kad sam video kako su neki ljudi reagovali na to, koliko je negativno tu bilo, koliko gneva čak prema meni i prema mom radu, zaista sam bio ponosan i video sam da sam uradio pravu stvar. Da li je pozicija pesnika danas u društvu dobra, odnosno kakva je, i da li je možda poezija, s obzirom na činjenicu da se u malo, da se izrazim tako, karaktera, malo slova, izražava jedna velika unutrašnja emocija koju svako nosi, odnosno generalno pogleda neki događaj, može biti dobro za poeziju, s obzirom da se sada na društvenim mrežama neki način forsira, valorizuje, da u malo karaktera se iskaže opet neko stanje, neko mišljenje o nečemu? Pa, vidite, u tom smislu je poezija sjajna, bar zbog ovog brzog vremena, da se sa malo reči kaže mnogo. I to je suština poezije. Mislim, to je osnovni poriv. Čovek piše jer ima potrebu nešto da kaže, nešto da poruči. Da li tu vidite prostor za poeziju ili možda opet svakako da nema dovoljno prostora, jer su možda ljudi sa manje empatije, manje osjećaja i manje posvećeni onome što piše? Pa, onako, ajde da se osvrnem na status u društvu, ljudi koji pišu. Tu postoje i najveći pesnici koji su, mislim, ali recimo najpoznatiji, koji su zapaženi od strane opet jako malog broja ljudi, a postoji i mnoštvo ljudi koji su jako kvalitetni, jako dobro pišu, ali su toliko nezapaženi. Ljudi su, okolina je toliko nezainteresovana za pisanu reč, generalno za knjigu danas, a pogotovo za poeziju. Mislim da je poezija toliko podcenjena da ima čak dosta ljudi koji smevaju taj fenomen pisanja, pogotovo ako je neka intimna poezija u pitanju. Ali dobro, Bože moj, sad to pripisujem stanju u društvu i opšto nezainteresovanosti prema svemu. Izvrne čovek sebe nekako na jedan poseban način kada stvara poeziju. Ostavlja li to neke tragove, ožiljke? Pa ne, naprotiv, to je zapravo terapija, bude lek. Ako napišem, to jest iz ožiljaka nastaje poezija. Ali ne može poezija da ostavi ožiljke, naprotiv. Moram da priznam da se stvarno jako lepo osjećam kad napravim poeziju, u stvari kad napravim pesmu. E sad, i ta inicijalni moment, kada se desi, nastane skica, posle ja brusim tu pesmu, ali kada sam potpuno zadovoljan i kada sam, eto, kada je pustim u etar, obično objavim na Facebooku, jer tu ima najviše pratilaca, eto. Onda me ispuni stvarno neko osjećanje da sam uradio nešto
eto, nešto veliko, uslovno rečeno, jer ima sad, mislim, volim da se šalim na račun toga, ali sve ovo što vidimo oko nas će nekako proći, ali reč ostaje za uvek. Znate šta je rekao ovo, šta su rekli evanđelisti? U početku beše reč. Da li se posebno osjećate ponosnim kada vaše pesme vidite iza korica, odnosno kada ih vidite ukoričene u jednom izdanju koje nosi ovoga puta naslov Više od neba? Naravno, da, to je poriv iz kog sam se potrudio da knjiga bude objavljena i onda tek onda vidim da sam zapravo, da iza toga stoji neki rad. Mada moram da priznam, nije tu toliki rad, više to izliv emocija, rad i eventualno kad se pesma se sama napiše. Ovo je mnogo manje rade ovde uloženo nego recimo kada bi knjiga sa istim brojem stranica bila, kada bi ovo bila neka publicistika ili proza. Zaista mnogo manje rada, ali s druge strane mnogo više srca. Znači, to je toliko iskrenosti, to, mislim, čovek kada pročita ovo, evo recimo baš gospodin koji je pisao, gospodin Zeja, koji je pisao recenziju za moju zbirku, kaže, rekao je neke stvari o meni, a nije, upoznali smo se samo preko mreže, i pogodio je mnogo toga, prosto, eto, čovjek mi preko moje poezije upoznao. Navodite me već na sljedeće pitanje koje je i bilo zamišljeno, ali vi ste ga svakako nekim instinktivnim osjećajem naveli, a to je, pitao sam vas vezano za pesme i za korica, ovoga puta pod naslovom Više od neba. Vi pišete i određene tekstove koji su u istraživačkoj formi, u kojoj dajete svoje mišljenje na osnovu istraživanja vezano za razne događaje i u Jugoslaviji, i u socijalističkoj, i u kasnijim periodima. Pomenuli ste gospodina Zejaka koji je u jednom bendu koji svira heavy metal muziku. Pa me interesuje otkud sada vaše interesovanje za tu vrstu obraćanja i razgovora s publikom, odnosno sa sagovornikom? Pa, pre svega je tu velika ljubav prema muzici i baš prema toj gitarskoj muzici na kojoj sam ja odrastao. Vremenom, kako sam stasavao, tako sam počeo da se interesujem za razne oblasti, jer ipak sam čovjek koji je iz prosvete, prosvetni radnik, znači nastavnik sam i nekog koji je prirodno da, što bi rekli, štreber, volim da kažem za sebe to kada se šalim, volim knjige. Onda sam se zainteresovao jako za temu, fenomen kulturnog rata i kako se kroz kulturu i umetnost prožimaju razni politički stavovi i plasiraju, kako se preko muzike manipuliše ljudima. I onda sam se zainteresovao baš za bendove koji su obeležili moj život i moje odrastanje i stasavanje. Počeo sam da pišem, najviše pišem njihove biografije. I onda, ali kroz biografije tih bendova ja i analiziram te njihove tekstove. Pa onda obraćam pažnju na to i ukazujem čitaocima, to jest dajem svoje viđenje tih njihovih tekstova. Naravno, nikad ne pišem, jednom se samo desilo da sam pisao bendu koji uopšte ne volim i koji ne slušam i kom imam negativan stav, ali to je izuzetak jedan. Uglavnom, pišem samo o bendovima koje volim i afirmativno, naravno, ali volim da analiziram i političku, odnosno istorijsku pozadinu. I sad, kad bih sve to složio nehronološki, to je period od 78. od benda Pekinška patka, recimo, kada je došao punk kao fenomen muzički i uopšte kulturološki se pojavio u našoj zemlji. I onda taj način izražavanja nekog revolta, rock'n'roll jeste muzika nekog izražavanja revolta i bunta. Koliko se to menjalo, odnos muzike prema bilo kom režimu, koji je tada aktuelan kada muzičar stvara, koliko se to menjalo vremenom. Pa od Pekinške patke koja je, eto, ljudi su se šalili, rugali načinu na koji se omladina zabavljala tada. Da bi smo 90-ih imali eksploziju onako nezadovoljstva i ono, stvarno, eto, nisam niko ko se bavi muzikom, ali mislim da imam dosta iskustva sa slušanjem muzike i sa pisanjem poezije. Jako obraćam pažnju na to o čemu pevaju. I odgovorno tvrdim da je naša scena, rock scena ili alternativna scena 90-ih i početkom 2000-ih, da je to najjači period našeg rock'n'rolla. Ne bih da nabrojam bendove, ali stvar, ima još jedna stvar,
pomislio sam s jedne strane da je malo mi je preko glave tog novog talasa, koji ja zaista poštujem i ok, slušali smo ga, ali nemoj, ne, ajde da se ne svodi naš rock'n'roll na Ekaterinu Veliku i Nazaru. To, nisu to jedini bendovi s prostora bivše Jugoslavije koji su kvalitetni i dobri, a tvrdim da su 90. bile veoma plodne i jako, to je bilo vreme jako kvalitetne muzike, iako nisu bili baš mnogo zapaženi, imali su malo medijskog prostora, za razliku od ovog vremena sada kada medijskog prostora skoro da i nemaju. Što se tiče nadahnuća koje su ti bendovi imali, šta mislite da je bilo ono što je njima davalo taj kvalitet, možda jedna surova realnost u kojoj su se našli, možda manjak izobilja koji je bio u nekim periodima pre ili možda posle, pa u skladu sa tom, da kažem, uskim načinom i mogućnostima života stvarali, kako vi kažete, značajna dela? Pa, prvo ste možda i sami odgovorili, setio sam se, nekog sam slušao da je pričao, kada iz izobilja, kaže, ništa dobro ne može da izađe, jer čovjek, ljudi, tek kad su u nekakvoj nesreći ili nevolji, onda postanu solidarni. Evo, to mi je, recimo, ostalo na u svesti. Baš, recimo, iz frustracije, iz nemaštine, iz osjećaja nepravde koju su izazivale te 90. Sad, tada je bio definisan jedan čovek kao krivac, posle se shvatilo da je to jedna velika zavluda i počelo i da isplivava mnogo toga o tome šta se u svetu dešava, kakve se tu sve igre igraju, ali nisam politički analitičar, pa ne bih o tome toliko, ali taj osjećaj nepravde, a osetilo se da je velika nepravda, da smo naglo siromašali kao društvo, prosto kod ljudi budi potrebu da se bore protiv toga i po meni najbolji način je upravo bilo koja vrsta umetnosti. A muzika je nešto što stvarno ima jako veliku energiju i što pokreće ljude. Ali različiti su, kod tih bendova različiti su uticaji. Postoji, recimo, baš sam skoro pisao o dva benda, oni su koliko su bili poneseni tom atmosferom u društvu, recimo 9. mart je kod njih izazvao, baš ih je nadahnuo. S druge strane, veliki uspeh Crvene zvezde u fudbalu. Oni su veliki navijači Crvene zvezde bili, pa su nekoliko pesama opevali taj zvezdin uspeh. Tako da ima tu raznih momenata, raznih izvora inspiracije. Pominjete sada fudbalski klub Crvena zvezda, takođe pišete... Iako nisam, moram da naglasim da nisam navijač Crvene zvezde, nikada nisam navijao za Zvezdu, navijam za Spartak. Važno mi je da se to zna. Pominjete, eto sad i sami opet namećemo novo pitanje. Pisali ste o navijačima i o tom fenomenu. Pa šta ste tu zaključili? Da li tu postoje potrebe, odnosno kako tu izgleda potreba društva da na neki način reaguje na događanje? Pa, kad su navijači u pitanju, tu sam više pisao o ovim bendovima koji su i sami navijači bili, ali o navijačima u nekom, imam jedan tekst gde pišem o toj potrebi čoveka da se izrazi, ali definitivno fenomen navijača je nešto što je treba uzeti u razmatranje iz malo šireg ugla. Ne možemo sad da ocrnimo svako ko ide na utakmicu i ne može čitava priča da se svede na 1% ljudi koji su, ne znam, koji rade nešto loše ili koji su, ne znam, ovakvi ili onakvi. 90% ljudi su tu prosto iz ljubavi prema sportu pre svega i treba imati u vidu, recimo, Fondacija Delije, da su to ljudi koji jako pomažu pre svega našim ljudima na Kosovo i Metohiji, da je zdravog patriotizma, svelo se na to da je zdravog patriotizma u Srbiji izgleda najviše na stadionima i zbog toga je važan taj navijaški pokret, generalno. Ja nisam neko ko čak fudbal je prestao da me zanima, ali mi se sviđa što postoji nešto, što postoje ljudi koji su patriotski nastrojeni, a mladi su i što to izražavaju. Kad sve ovo slušam od vas, reklo bi se da ste književnik, odnosno u neku ruku sociolog, a vi ste zapravo profesor geografije i jednog izbornog predmeta, odnosno dva izborna predmeta koje predajete. Otkud sad sva ova ljubav koju ste izneli u prethodnim minutima prema nečemu što nije osnovna vaša struka? Pa ajde, predajem građansko vaspitanje već jako dugo.
sad za to sam pohađanjem određenih seminara stekao sertifikat, ali nisam studirao to, pa ne mogu da kažem da sam profesor građanskog, iako me mnogi identifikuju sa tim, znajući me kao neko ko predaje to, i srodio sam se neko tim predmetom. Građansko kao predmet može da bude, mislim, jeste jako širok, građansko vaspitanje se zove predmet, tu ima jako širok dijapazon tema. S druge strane, geografija takođe je jako široka nauka. Geografija je podjednako i prirodna, koliko i društvena. Pa onda, ja sam volao da kažem, geografija je po neki način kao matematika, ali to u smislu nauka za koje sam ja zainteresovan i oblasti koje ja volim. Recimo, prvo treba da se poznaje geografija da bi se poznavala istorija. Jer ako se priča o bilo kom periodu istorijskom i kako su ljudi živeli i da li su bili neki ratovi, bojevi, šta god da je bilo, mora da se zna na kom terenu se to odvijalo. Prvo mora da se ima u glavi geografska karta. Onda, istorija je opet podloga za poznavanje, za bolje razumevanje umetnosti i književnosti. Znači, mora da se poznaje neki istorijski kontekst da bi se znalo otkud pesma Mi znamo sudbu, recimo, i otkud pesma Ostajte ovde, od Šantića, na primer, otkud pesma Hercegovina kod Dučića, na kraju krajeva Sinu tisućetne kulture od Jovana Dučića, otkud ta pesma, zašto su te pesme napisane. Tako da je potrebno poznavati istoriju, a koren svega toga negde je geografija. Šta je to na čemu radite u narednom periodu? Nisam siguran da li smijem da otkrivam. Šalim se. Uopšte nije crtam. Pa pišem za sada te tekstove o bendovima koje volim i s vremena na vreme se vratim. Imao sam kolumnu 2021. i 2022. godine. Kolumna se zove Pisma iz zvala se Pisma iz daleke tundre. To je jedan od, pošto moja prethodna knjiga se zove Tundre, i jedan ciklus se zove baš tako, Pisma iz daleke tundre. I onda o raznim društvenim fenomenima sam pisao i eto, početkom godine sam osetio potrebu da se vratim Peru u tom smislu. Pa sam napisao neke tekstove baš o kulturnoj sceni prethodne godine, o nekim filmovima koji su me jako iziritirali sa, jer si kroz te filmove baš provejavao, mislim, moram da kažem, onako baš antisrpski stav, što me užasno iritiralo, jer je bilo onako na jako ružno, na jako ružan način je to urađeno. Opet bilo je filmova nekih koji su me jako nadahnuli, koji govore o lepim, pozitivnim stranama naše prošlosti. Tako da, eto, to je rock publicistika, recimo, i ta kolumna, to je nešto na čemu radim, a poezija, to zaista ne zavisi od mene. Hvala vam puno. Hvala vam. Pesnikinja Nevena Milosavljević, jedan od recenzenata knjige, je zapisala: u Bogdanu kao pesniku slile su se sve epohe, glasovi svih pesnika, od biblijske književnosti do antike, klasicizma, romantizma, realizma, moderne, toliko obrazovan, načitan, a jedinstven. Ne liči ni na koga, a sve o čemu peva poznate su teme. Čitav svet i istorija asimilovali su se u stihovima, đavolji pir po čitavoj planeti, a na meniju su naše duše. Od zlih duhova i njihovih saveznika, vlastodržaca, botova, izvršilaca, zločinaca, lek duši jeste miris tamjana. Svetlost sa oltara kosmetskih svetinja, neke i srušene sijaju snažnije, no svi neboderi svetski, velikih i malih Dubaija i tržnih centara.